Opa, pa toto je prvi put. Ajmo ne. Ne moraš da brineš za njega. Dobro je on samo. Sa Alibabom ekipa, 40 njih i moj je tim bandita osrednjih. Gospodar srećan si, imaš mene ti, kecu u rukavu čim poželiš. Ma kidam. Je. Ne igra, ha? A, šalim se. Pa i sad. Idemo! Pazi! Oh-oh! Aj sad! Dok sam razbrdan, sad pokazat ću ti sve što znam! Sa Alibabom ekipa, 40 njih i moj je tim bandita osrednjih. Gospodar srećan si, imaš magiju, što sluša svaku tvoju komandu. Ti imaš snagu sad u ćošku svom, teška municija spremna je. Pa udarac, haja! I tak, samo protrljaj tu lampu kad. I ja ću reći, mister, zoveš se svejedno šta biste želeli. Vašu poručbinu da nažvrljam, vakvog duga neću imati. Život restoran je, a ja ću služiti. Šapni mi sa šta god da poželiš ti. Vakvog duga nećeš imati. A usluga naš ponos. Ti si šef, moj šah i kralj. Kad želiš has, ja tvoj sam spasi. Že ti slatka mala bakalava. Izvoli stvari šek, sad izaberi ti. Raspoložen da pomažem. Vakvog duga nećeš imati. Mali kita, aj sad, mali kita, oh! Dalko može to, dalko ovo zna, dalko umeš to, trik što radim ja, dalko može! Oh. Oh. Duh iz lampe, sad sam plan, volim pesmu, ples, bata vrepu nebes, oh! Šta blendeš, mali šatu, sam da uslišim ti molitve. Ja sam ti stopostotno uspešan, duh je zadužen za poslove. Osveti potrebu da poslušam, šta želiš ti, sada moram znati to. Tvoja je lista 4 metra, znam, lampu protrljaj, u tom je što. Mister! Aladin! Da! Daj želju 2 ili 3, samo zapovedaj, izvoljevaj. Vakvog druga nećeš ti, nećeš imati. Vakvog druga nećeš ti, nećeš imati. Vakvog druga, druga nećeš, nećeš nikad, nikad ima. Ima. Vakvog druga nećeš imati. Sad aplauz. Badum. Ne, ništa. Zahvalit ćeš mi napolju, na suncu, kad poželiš da izađemo. I, kako to radi? Daj, sezaš me, jel? Pa cela pesma je bila uputstvo! Očigledno ne možeš da igraš i slušaš u isto vreme. Dakle, evo osnova. Prvi korak, trljaš lampu. Drugi korak, kažeš što želiš. Treći korak, nema trećeg koraka, vidiš, laganica! Imaš 3 želje, sve počinje sa trljanjem lampe, pa kažeš želim, kapiraš? Valjda. Još malo pravila, ne možeš da želiš još želja, 3 je limit.